É. Was gibt's? Svirai! Mulder i Scully ovdje, tražimo budalu. Kaže jedna drevna eskimska poslovca. Ja jedem vezirske mahmudije, ja sam vezir. Vezir. Šta ti jedeš? On jede ja jedem. On je govorio. Dobro je na moj tako startak, jebo. Lukan. Ha, izlazi, izlazi prodavnice. Pusti me da jedem. Izlazi prodavnice. Šta ćemo jesti? Dagnje punjene teletinom. Ovako, na še jednom storiju znam neka smiješan iz... Shall we begin? Subota 8:19. Sviju znaku škorpije. Čovjek, kako smo još idemo u Sarajevo. Sve su posle bile kolpije. Uglavnom, zajebavati se, malo snimati personalnog trenera. Poznati je kao pradati ih maza. Muzikica. Sviraj! Neba. Imamo dva prijatelja, ovo je sa mnom. I jedan je tu. Tu mamicu. Bio je malo otišao. Tijeg sam. Šta je drink? Uži 10 metrova, 10 učeva, 10 metrova, 30 metara i ovo je zizio. Zabij glavu. Ljudi gledaju čudno. Sreća ne treba. Brkati, bradati ih maz. Dobra je ona bila. Koja? Visoka ona. Ja sam ne tamo sreća. Evo. Gmaz. Gmazu. Mulder i Scully ovdje, tražimo budalu. Maleki budala. Ne otvaraj nam vrata, hoćemo prijeći s tobom. Prijeći opet. Ovdje. Drejkaš preko slušalci. De puhni još jednom u slušalci da provjerimo frekvenciju. Eto, hvala što ste nam ohladili jaja. Subota navječe. Idemo kući. 22:12. Idem u kino. Prvi brat. Šta nosiš? Pa casual majica, patike za trčanje i šorsić. A šta od pića nosiš? Smijel se unijet prvo? Smijel se unijet u kinu i šta? A ne smije, ali eto, mi čitujemo. Šta ste ponijeli? Čak. Gledaj gospodina. Šta je gospoda ponijelo u kinu? Kaže jedna drevna eskimska poslovca. Ako ne poneseš alkohol u kinu kada nisi gledao film. Ja štok. Gdje, ne vidi se, ne vidi. Ja štokić. Daj samo jedan. Nego. Jedan iz džepa, ovdje. Još jedan štokac. Prvi put u životu svaku obuku da može prokrimčarit štokove u kino. Tamo pri 7. grada. Munj se sviđa, treba, ali ne smije prići. Ovo što je pičkica. Jesam, usilo sam se. Direkt ovo sad story. Tražim, čitam pisirnog razga. Treba je čula ovo, vjerovatno. Eno je tamo iza, eno je. A žak u YouTube kad radi ono video, kad ludi ikom glavom i ono promijeni se. Šta ćemo jest? Šta predlažeš? Da kupim prkla, kako je. Glupa je to ideja. Troši vrijeme. Sinoć se malo popilo.
sad 15 do 10. Idemo na slavni dorčak u Mrvicu. Mačak brat ga je hvalio, očekujem neki dagnje punjene teletinom. On bi trebao ovdje negdje biti, ali nema ga naravno kasnije. Iako je rekao izlazim. Pa brate, rekao da se izlazim prije 10 minuta. Ja mam je ovdje. 10 minuta nije kašnjenje. Predstav se, raj. Alen Čevan. Ovo... Ja sam Alen Čevan, nešto vidio dvije sence na mom storiju, Instagram profilu. Nekad ćete vidjeti na širnom. Šta je reći? Skontuo sam malo smara ljude sa svojim selfijima. Google-o. Ovako na širnom storiju znam neka smiješan ispada. Skontuo sam da posla imaš. E, šta će dobiti, šta ćemo dobiti na Dorčku? Ne moramo previše snimati zbunt. Ne, ne, nije story ovo, neće zbunt. Ovo će sad biti na YouTube, brate. Sad se širimo. Trapi sir, neku salamu, suđuku, ne znam pojma, šta već, ljep. Dobiješ ovako u maloj bjelci ko neki pekmez, med, ne znam šta je sad tačno. Dobiješ sliđu narađu i malu smijeku. Koliko para? 5 mara. Znači, oj, top cijena. A, vidit ćemo. Dolce i da... Se kažeš i na video. Video? Video, kako se kaže? Video sam, šta? Ne, video, ono, izgubio sam te iz... Videokruga. Videokruga. Iz videa, jel? Kije nepismeni prijatelja. Vidim neka mansera je rane. Udat će ga golub. Mogu te golub kusit. Ni u šumi. See nothing else cool, Ed. Al to je što jedeš. Ko kod nas kaže doma, niko ne kaže. Ja jedem vezirske mahmudije, ja sam vezir. Vezir, pa šta ti jedeš? On jede ja gole, jedem, on je govor. Ja jedem u čibu na koljen. Jede skakavce, o, skakavce. Dobro je, nemoj tako startat, lijepo. A ti meni objasni, kakva je gužva u Sarajevu pola šest nedljom, odnosno pola pet? Uzir je pola pet. Ka kampusa. Idu ljudi na fakultet. Ajmo, ajmo opsled. Sudar. Na fakultet imaju... Posjeta nekoga. A političar neki kur će vide s nekim... Posjeta nekoga, nešto. S nekim tankom. Jel to vas konačan odgovor? Posjeta slash neko došao. Ko će nedljom posjeti? Sam papa nedljom. Slash poli... Pa jebi ga. Ja bih rekao da isto neki političar došao. Po koliko ćemo se hvatiti? Ili neki maraton, neka trka, neki bajk kurec. Znači maraton, političar, sudar. Može Mike bit petak. Pa piće taj, ko pobjede dobija piće do dvojice. Aj. A po piću on može uzeti, ko fajno reći da imam flašu. Flašu Jamesona, jest. Piće, nećemo, nećemo piće 0,0033 litra. Piva, sok, soja. Po piva 0,33, ovo je 0,033. O šot. Pa ću vidjeti šta je. Sudar, buraz, sudar, mrtvi sudar. A, lančani su ja, sudar, lančani. E, šta ću popit? Popi kisu. Šta najviše, šta najviše voliš jest? Džem od... Džem od slovenih obica. Sa sjemenkama. Najbolja kombinacija. Hajde. Lukan. Hajde, izlazi iz prodance. Pusti da jedne. Izlazi iz prodance. Šta ti voliš najviše jest? Pudin. Zvonar je ovo, a? Nije, neće ovo slatko još. Evo ti pap. Slatko, evo, sad ću ja pokazati. Najslađe što možeš uzeti. Jedino slađe je